Mislim da možemo da počnemo. Ima nas sada 23. Zamolit ću vas da i ostalim učenicima javite da smo imali ovaj čas i da ću vam poslati video zapis. Da li ste videli video zapis sa prošlog Zooma? Da. Da. Da li ste mogli da pristupite? Da. Ukoliko se nekome desi da ne može da pristupi sa maila, znači samo kopirajte taj link prema video zapisu i stavite u novu karticu ili novi prozor pretraživača i mislim da ne bi trebalo da bude problem. Samo da vidimo Rastko. Rastko nam da li je stigao. Okay. Ja ću krenuti, evo sad mislim da je u redu i kod Rastka. Znači krenut ćemo sa predavanjem i sada ću vam svima isključiti mikrofon, znači da biste me čuli dobro i kasnije ćemo, postavit ćete mi pitanje naknadno. Dakle, danas sam zamislila onako malo lakši čas, da kažem, pošto smo prošli put imali prvi put, neki su se snašli, neki nisu. Mislim da se možda 601 bolje snašlo nego 603. Tako mi se čini, ili pošto je više učenika iz 601 pristupilo Google učionici i postavilo zadatak. E sad, pošto nisu svi postavili, ja ću produžiti rok. Produžit ću rok za predaju zadatka čak do subote. Dakle, danas je utorak, do subote imate vremena oni koji još nisu postavili zadatak. Sad ćemo da proverimo sve to kako funkcioniše. Za početak podelit ću svoj ekran i vidite ovdje sada kontakte 601 od razred, znači 601. I molim vas da ću ovako polako da pređem da vidite da li su tu vaše mail adrese. Naprimjer, Damjanove imam dve, ostavila sam obe. Ukoliko se, evo, Uroševi isto imam, molim da ne pišemo sad po ekranu. Ovdje imamo sad mail adrese, kod nekih imam nove, kod nekih imam obe. Ukoliko je neko još promenio, evo kod Tijane imamo također dve, kod Milice dve, ostavljam obe. I ako je neko promenio od onih koji nisu tu, zamolit ću da mi pošalju novu adresu. To je to što se tiče 601, sad ćemo da vidimo za 603. Dakle, 603. Kao što vidite, ja ovdje imam jako puno učionica. Rekla sam da ćemo vidjeti ko je ovo sve ispisivao. Tako da, evo 603. Dakle, ovdje su vaše mail adrese. Znači, i vaše koji ste prisutni i vaše koji ćete naknadno gledati ovaj video zapis. I to bi bilo što se tiče mail adresa. Dalje, pogledat ćemo kako nam izgleda sada Google učionica. Kod 601, dakle, imamo, znamo, ponovit ću ponovo, znači ovaj stream je nešto što svi vidite kada postavimo, bilo ko ovdje postavi, znači svi u razredu vidimo ove tekstove i možemo tu, znači, da vidimo komentare i tako dalje. A naš zadatak se nalazi ovdje gdje piše školski rad. Dakle, ja sam postavila za sada dve teme. Jedna tema je petlja, tu se nalazi i taj zadatak. I druga tema je uopšte o Google učionici gdje smo postavili pitanje da li je bilo teško ući i onda neke sličice sam vam tu slala. Dakle, kada želimo da uđemo u naš zadatak, idemo ovdje preko petlje, preko ovog zadatka. Pre toga ćemo pogledati samo koliko vas se priključilo. Dakle, učenici koji su se priključili na Google učionicu, to su evo sljedeći učenici. Tu vidimo, Damjana sam pozvala, još se nije priključio. Evo ovdje vidite imena. Ilija se nije priključio, Tijana. Možda ova adresa nije dobra. Da, nije dobra, tako da ćemo posle isključiti ono što nisu dobre. Znači, ja sam ovdje pozvala prema mail adresama koje sam imala. Ovo je 601, sada vidimo 603. 603, znači ljudi, odnosno učenici koji su tu.
Evo, kod nekih, znači ne imamo pravo ime i prezime, zamolila bih ako može da bude, da stavite, evo samo ovoliko vas ima ovdje, znači jako malo, otprilike pola razreda, tako da 603 naročito ću zamoliti da jave i ostalim, ako imate neke Viber grupe ili već koje grupe, da javite i ostalima da se priključe na Google učionicu. Ako je potrebno da prikažemo kod, evo možemo i ovako 603, ovo je kod za 603, dakle moćete da prepišete, i kod za 601, i još jednom, znači slala sam svima, ali za svaki slučaj, evo još jednom, kod za 601. Kako postavljamo zadatak u Google učionicu? Dakle, vaš zadatak je bio da odete na petlju, da se ulogujete na petlju i da odradite zadatke koji su vezani za Kornjača grafiku. Ovdje se nalaze sada lozinke i korisnička imena. Nadam se da svi znate, ovo sam vam također slala, ko je ko i koja je čija lozinka. Dakle, ovo bi bilo 601, jel tako? I imamo za 603, to su lozinke od prošle godine. Ako neko ima problem da uđe, slobodno neka mi napiše, ali mislim da su ove lozinke u redu, jer koliko vidim vas većina je ulazila sa svojom lozinkom i trebalo bi na toj slici kada postavljate zadatak da se vidi da je preko ovog korisničkog imena ko je to radio. Kako sad postavljamo zadatak? Mislim da sam prošlog časa objašnjavala, ali objasnit ću još jednom. Dakle, kada uđete u zadatak vaš, evo ovako, vratit ćemo se. Da. Kada uđete u zadatak, imat ćete ovdje sa strane moj rad i jedan plusić dodaj rad. Kada dodajemo rad, biramo ovu opciju file, ovu spajalicu, zato što se naša slika, slikali smo tako svoj rad koji smo odradili na petlji, naša slika se nalazi negdje na našem računaru, eventualno telefonu koji je kako radi, ali većina radi preko računara. Dakle, kliknemo na file i dobijamo ovako jedan prozor gdje imamo za postavljanje na Google učionicu upload opciju i odaberi datoteku sa svog računara. Znači kliknemo tu odaberi datoteku sa svog računara i ulazimo u neki svoj računar. Dakle, tražimo sada gdje se nalazi taj naš zadatak. Ja ću na primjer ovako da nađem 601, 603 i biramo, evo na primjer jedan osmeh, 601, 603. Ovo je sad, na primjer, jedna slika sa petlje mog zadatka. Ime koje ste postavili stoji tu. Možemo da dodamo još, ako imamo više, jel tako, dodaj još. I sad ćemo da dodamo, na primjer, evo još jedan. Na primjer, znači imamo dve, tri slike, znači pojave nam se ovdje koliko god slika smo uradili, znači toliko možemo da prikačimo. I kada smo prikačili dovoljno koje smo mislili da šaljemo za ocjenjivanje, kliknut ćemo ovdje dole na ovo veliko dugme. I zavisno od toga kakav vam je internet, znači te slike se podižu u učionicu. Međutim, nije to već odmah predato, znači moramo da sačekamo da se slike uploaduju. I kada se slike uploaduju, vraća nam se pregled, znači vraćamo se u taj naš zadatak. Evo tu također sačekamo malo da se sve i imamo postavljeno imena, znači tih naših crteža ili naših slika. Možemo još da dodamo ako smo se setili i ovdje imamo ili vam piše hand in ili vam piše pošalji ili već zavisi kako kome. Ovdje sam ja već jednom isprobala, tako da piše ponovo pošalji, jel tako? Hand in, znači još nije poslato, još jednom nas pita da li ste sigurni da želite ove dve slike da uploadujete, da. I tek sada, kad kažem hand in, tek sada je poslato. I sada ja
prelazim da ocenim taj zadatak. Dakle, kada ocenjujemo zadatke, sad ćete da pogledate, znači, evo vraćam se u 601, zadatak, ovo je sada moj pregled, i u ovom slučaju, sad ćemo da vidimo, dakle, imamo ovako, od 12 ocenjenih zadataka, sedmoro učenika koji su se uključili još nije poslalo zadatak. I sad ćemo da vidimo kako to izgleda ovde. Evo ovde piše, znači sada imamo ko je sve ocenjen, kojom ocenom, ocene su, znači, otprilike većina vas je dobila petice, od 8 do 10 poena ste dobili, a to je za sada još petica. Mislim da zadatak nije bio težak zato što je prvi put postavljamo, znači ništa nešto strašno, nismo ništa teško, ali je bilo bitno meni da se vi snađete ovde, da postavite zadatak tu gde treba. I sad ovde vidimo ko još nije postavio zadatak, Iva, Emilija, Milica i tako dalje. A oni koji su ocenjeni, ovde piše ko je poslao 10 priloga, 3 priloga, 11 priloga i tako dalje. Neko je samo jedan, neko je više. Ovo bi bilo što se tiče 601. Možemo da vidimo 603 kako izgleda situacija. Dakle, školski rad. Nadam se da ne idem brzo da stižete da pratite. Opet kažem, većina vas je već predala, ali moramo da ponovimo i zbog onih koji nisu predali. Znači 603, ovde imamo znači samo 12 učenika koji su se priključili. Verujem da nije teško da se priključimo, ali da je verovatno su ili zaboravili, jednostavno su možda, imate puno mailova pa ne stižete možda svuda, ali zato sam i osmislila da će ova nedelja biti malo opuštenija za one koji su već poslali zadatak. Dakle, ovde imamo ko nije postavio, Aleksandar Petrić, imamo ovde Svetlanu, Momčilo, Nikola, Lukašin i tako dalje, a ovde imamo ko je sve ocenjen, znači imamo čak i po 16 priloga, evo Rastko je poslao 16, Filip je poslao 14, 14 Teodora i tako dalje. Ja ću sada zaustaviti podelu ekrana i da vidimo vaše komentare, da li neko nešto ima, da li imate nekih pitanja. Poslaću vam, da, poslaću vam nakon časa svima ovaj video, pošto se snima. Koliko vidimo, ovde nema pitanja za mene za sada. Da li neko želi nešto da pita ili znači, da nam kaže, molim da proba da podigne ruku. Dakle, podizanje ruke preko računara, tražimo tamo gde su nam tri tačkice i nađite raise hand. Treba da piše raise hand. Evo, imamo ovako prvo pitanje. Izvoli, Svetlana. Ali kako se zove? Mi nije htelo da se okreće nijedna slika na Google učenicu. Onda je ranije htelo jer sam slala iz francuskog. Kad sam trebala da šaljem informatiku, čitava mi se tamo i kao da hoće da pošalje, na kraju mi kaže da nije uspio da pošalje. I to sam pričala, probala i nikako nije htelo da se pošalje. Dobro, probat ćeš ponovo, probaj možda uveče ili ranije ujutru. Internet je sada oslabljen, to znamo, znači zato što nas ima puno i moguće i da je došlo do nekog prekida vezanog za internet. Dobro, možeš Svetlana da spustiš ruku, da vidimo Luka. Izvoli Luka. Htela sam samo da pitam ovaj... A kako, pošto meni je lakše na kompjuteru, ali koji je, piše mi tamo neki meeting password, pa kako da... Ne treba vi nikakav meeting password, znači vi ste samo klikli, treba samo da kliknete na onaj link koji sam vam ja poslala. Aha. Znači ništa, dozvoliš kameru, dozvoliš mikrofon i to je to. Znači kada vam ovako pošalje link ne treba nikakav password, nikakve kontakte ne morate da dodajete, ništa. Znači samo kliknete na taj link, to je to. Da vidim dalje, Miloš me pita da ne zna gde su tri tačke. Vladimir kaže nema opciju za dizanje ruke. Imate, samo morate da potražite. Evo, ko će da objasni? Ko će da objasni? Evo, Lazara ćemo pustiti. Samo moment. Izvoli, Lazare. Ja sam htio da kažem da meni je lakše da stavim slike u Word i tri tačke se nalaze odmah ispod sličice. Odmah ispod sličice. Koje sličice?
Pa, meni je tu kamera, pa odmah ispod su mi te tri tačkice. Znači, tamo gde je kamera, gde je sličica kamere, imate odmah ispod tri tačke. Ok. Da li ste našli? Dakle, Teodora dalje pita nešto. Ok, da čujemo Teodora. Izvolite. Za ovu sledeću Zoom konferenciju ćete nam poslati opet mail ili ćete sad da kažete kada će biti? Možemo i sada da se dogovorimo. Ako se slažete da ostane ovako kao danas što je bilo, u pola šest. Da li vam odgovara? Utorkom, tako. Rastko se drma glavom da ne može. Rastko, da čujemo zašto ne može. Ajde da čujemo Rastko. Zašto ne može sad? Ja nemam mikrofon. Kako nemaš? Sad te čujemo. Da. A, čujem, okej. Okay. Čujemo te, da, čujem. Nego, ja tada treba da radim vežbe zbog treninga, pa ne mogu tad baš. Ne možeš u pola šest. Uh-huh. Dobro. A da li da, bi... baš i nisam. A što. Da li može onda u šest? Ili pola sedam. A, zašto dajem ovako uveče? Zato što može, da, imate dosta... časova i pre podne i verovatno i ručak i možda nešto, pa sam ako mislila da je bolje da bude onda popodne, ali meni je kako god se dogovorimo. Dakle, da li onda odgovara šest? Može. Šta kažu ostali? Možete u čede da mi odgovara. U šest sati. Znači u šest sati u utorak. Utorak u 6 sati, znači otprilike tako nekih 40 minuta maksimalno koliko traje, evo sad nam već me upozorilo da ćemo još malo pa ćemo se isključiti. Tako da evo da idemo dalje, da li imamo još neke poruke. Ako pišete svima, kao što vidite u porukama, svima, tu Elivan, onda svi vidimo ovo što pišete i što se dogovarate blago tebi i tako dalje. Znači, ako pišeš privatno nekom poruku, onda možda odabereš kome pišeš i njemu privatno napišeš poruku, ne morate da pišete ovako svima. Jer ovde ja sada gledam jer hoću da odgovorim na pitanja ukoliko nešto nije. Dobro, znači može, većini može u 6 sati uveče, dakle u utorak u 6 sati. Ono što još ne smemo da zaboravimo, a to je da u petak u 10.50 obavezno gledate RTS 3 informatika. Informatika je bila prošlog petka prvi put i bilo je vezano za petlju, dakle vezano verovatno za Karela robota, da, i sada sledeći petak će opet biti nastavak, otprilike bit će ono što smo mi već radili. I zato sam ja mislila da vam sad ne dajem nikakav zadatak za sledeći utorak. Samo oni koji nisu postavili zadatke u Google učionicu, njih ću zamoliti da postave do subote. Dakle, pomerila sam vreme do subote. Oni koji su postavili zadatke imaju, da kažem, opušteno do petka. U petak će odgledati, svi ćete odgledati na RTS-u informatiku. Zamolit ću vas obavezno u sveske da pišete, da zapišete neke osnovne stvari koje su rekli na RTS-u. Sveske ću vam naknadno pregledati kasnije. Znači, hoću da vidim sa prvog časa šta imaš zapisano, sa drugog časa. Dakle, napišite datum, tema koja je bila i ukratko ono što si zapamtio. Iako smo mi to već radili na petlji, ali da ja vidim da vi to imate i da pratite RTS, jer to je jako važno i mi ćemo se nadovezivati onda na one časove koje budemo gledali preko RTS-a. Da bismo nekako uskladili plan i program. Hoće neko još nešto da kaže? Svi pišu može, Elena, zato što je bilo pitanje, Elena nas ne čuje, a tako pitanje je bilo da li može u 6 sati. Sad ćemo ovako da kažemo. Može, znači, može u utorak u 18h sledeći online čas. Evo, svi vidite, nadam se da vidite.
Ovako. Eto, sad sam vas svima dozvolila, ako neko još nešto hoće da kaže. Nastavnice, kako ja mogu da dodam još? Zadam. Kako možeš da? Na Google učionicu ako uradim još nešto, kako ja to mogu da vam pošaljem? Ideš opet tako kao što sam pokazala, na zadatak i imaš tamo resubmit ili imaš onaj plusić, znači klikneš na plus, dodaj još. Možeš slobodno da dodaš. Hvala. Da li ima još pitanja? Imam ja pitanja. Ne. Gde tačno treba se uđe na ovom sajtu, ovaj petlju? Da, na petlju. Da, za naše gradnje. Ajde, probat ćemo onako ukratko, ako uspem još, samo da vam... Ako sam se kasno uključio, nisam vidio da treba da... Dobro, mislim da ćete moći da vidite na video zapisu, ali evo ovako kratko, znači idemo na škola. Sad ima koliko će meni sad brzo ovo da radi. Dakle, škola, osnovna škola. Ide malo slabiji internet, ima nas puno. Šesti razred. I onda tražimo samo kornjača grafika. Dakle, programiranje u Pythonu priručnik za šesti razred. I nalazimo ovdje četvrti čas kornjača grafika. Dakle, tu uđemo i zadatke koje smo pregledali. Dakle, pregledamo ove zadatke. Ovo smo radili prošlog časa. Prolazili smo kako se menja debljina linije, dodaje se color, dodaje se i kada kreću zadaci. Dakle, zadatak kako koji uradite, ako uspete da uradite ovu petlju ovdje, znači treba da dodamo, da brišemo ove znak pitanja svuda gdje imamo i da dodajemo naredbe koje smo ovdje obradili prošlog časa. Dakle, kako se radi kvadrat, kako se nacrta. Znači, vi imate ponegde, imate kako treba da izgleda. Naprimjer, isprekidana linija treba da izgleda ovako. A ti ne moraš skroz isto ovako da uradiš. Ti možeš da staviš malo više koraka, znači da bude napred, da bude razmak između, da dodaš neku boju, znači da uradiš malo kreativniji, da bi dobio najbolju ono ocenu, najviše bodova, znači treba da bude kreativno. Ili ovdje neki, na primjer, mnogo ugao, kako se iscrtava. Znači, mora da se, ali ono što je meni bitno da se ovdje vidi, da si se ti ulogovao sa svojom šifrom, je li tako, na svojoj šifri, zato što ćemo kasnije da gledamo i vašu aktivnost. Znači, aktivnost znate da vam pratim preko petlje, preko naloga petlje. Dobro. Da li ima još pitanja? Jer morat ćemo da završavamo za nekih minut. Će nam se isključiti Zoom. Nastavnice. Izvoli. Nastavnice. Izvoli, Miloše. A da li možemo samostalno da radimo u petlji ovako, bez da smo učili na času? Naravno. Možete slobodno da radite i samostalno. Ko može da ide svojim tempom malo napred, naravno da može. Možete da odete vi, znači da uradite puno više zadataka. Biće to ogromna pomoć i ostalima kad budemo. Znači, ukoliko budete želili da podelite neka svoja iskustva i ovako, nije nikakav problem. Nastavnice? Da, reci. Je li ovdje kornjača grafika pa linijski program i ponavljanje? Da, tamo, da. A, dobro. Dobro, znači, ostaje, još neko ima pitanje? Ne. Ja imam pitanje. Ne. Ne? Izvolite, Odora. Htjela sam da pitam opet, da li mi... Da pitam u vezi učionice. Dobro. Google učionice. Pošto ja sam jedan put iz drugog predmeta pogrešila i poslala jednu sliku umjesto dve. I onda nisam mogla da se vratim, jer mi je kao rekao da mogu samo jednom da pošaljem, da predam rad. Da li je to... I ovako, nastavnik može da ograniči
da ograniči samo na jednu sliku ili na 10 slika ili na više. Ja vam nisam ograničila, ali možda taj nastavnik ograniči. Onda brišeš tu prethodnu, kad pogledaš svoj rad, obrišeš i postaviš novu. Morat ćemo da završavamo jer će nam se sada isključiti. Ok. Tako da vas pozdravljam sve i držite se, budite zdravi i vidimo se u utorak u 6 sati. Hvala, nastavnice. Doviđenja. Hvala i vama. Doviđenja. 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 Doviđenja.